Ćao, dobar dan ili dobroveče u zavisnosti od toga kada me gledate. Nalazite se na kanalu Inspiracija dana, Inspiracija noći. Ja sam Žana Pantelić, imam emisiju u kojoj dovodim neke zanimljive ljude koje vi volite da gledate, a imam i svoja solo videa koja eto povremeno snimam kada sam inspirisana. Na početku želim sve vas mnogo da pozdravim i evo da vam poželim jedno fantastično leto. Leto nam je napokon stiglo, ja sam nešto zaboravila, a to je da vas upoznam sa novim članom moje porodice. To je mali Nikša, plava čivava, retka čivava, mali je, znači ljudi, takav ragola, nemojte da vas izgled zavara, da evo moram da pokažem, juče sam skoro stradala zbog njega jer mi je izleteo, ispao mi je iz torbe na ulici, malo je falilo da ode pod kola, znači katastrofa, ali super je i evo, mislim, još samo toto da se prilagodi na njega i bit ćemo ono jedna srećna porodica. U svakom slučaju imate pozdrave i od malog Nikša. Dakle, želim vam fantastično leto, ukoliko putujete, nadam se da idete na neku super destinaciju, ukoliko ostajete u Beogradu ili ostajete, ne znam, jeli, već bilo gde, u nekom drugom gradu u kome ste, želim da što lepše i bolje provedete svoje vreme, da ga osmislite i da uživate. Eto, leto nam je napokon stiglo, paklena je vrućina, ali iskreno mene su one kiše baš smorile i presrećna sam čak i zbog vrućine. Današnji video će ponovo da se bavi temom spiritualnosti i zapravo predstavit će nastavak mog prethodnog videa zašto sam izašla iz New Age-a. Moram priznati da je taj video izazvao baš onako velike i burne reakcije. Izuzetno mi je drago zbog toga, budući da stvarno nisam imala pojma, eto, kad sam se upustila u tu priču već da ga snimim i kad sam ga izbacila, nisam stvarno imala pojma kako će to sve da izgleda, kako ćete da reagujete. Moram priznati, to nisu jednostavne stvari, ali ne znam, nekako, ja sam takva osoba, ako shvatim da slušam sebe, slušam svoj unutrašnji glas i ako shvatim da sam pogrešila, jednostavno priznajem to. Mislim da je to bila moja moralna obaveza i odgovornost da vam kažem kako se osjećam po tom pitanju. Napominjem, na samom početku videa, kao što sam napomenula u prethodnom videu, ali izgleda da neki to nisu čuli ili im je to promaklo, da sve što govorim, govorim isključivo u svoje lično ime. To je moje pravo i apsolutno nema diskusije, jeli, oko toga. Ja govorim u svoje lično ime, ja govorim o sobstvenom iskustvu i molila bih sve vas da to tako shvatite. Dakle, kao što sam rekla, mislim da čovek, ukoliko shvati da mu nešto ne odgovara, treba da izađe iz te priče. Svima vama toplo savjetujem da ukoliko se nalazite u nekoj životnoj situaciji koja vam ne odgovara, nevezano da li je to New Age, da li je to spiritualnost, nego bilo šta, gledajte jednostavno da izađete iz toga, jer najvažnije je da se vi osjećate dobro u onome što radite, u onome, Nikša nešto zgrabio, neverovatan je. Najvažnije je da se vi dobro osjećate, jer za Boga radi se o vašem životu. Dakle, ovaj nastavak videa, nastavak prvog videa snimam jer smatram da nekako dugujem još malo priče, a iskreno rečeno
Ne mogu da odgovorim svima vama pojedinačno, dobila sam mnogo, mnogo, užasno mnogo poruka i to baš onako su mi se ljudi izuzetno poveravali. Ja vam se mnogo zahvaljujem na tome i stvarno hvala vam na vašem poverenju i na vremenu koje ste utrošili dok ste mi to pisali, jer zaista bilo je baš onako kilometarskih poruka. Ne mogu da odgovorim svima posebno, tako da evo recimo da će da će ovaj video da služi u tu svrhu. Iskreno rečeno, ono što mi je bilo onako izuzetno zanimljivo je činjenica da se mnogo, mnogo vas osjeća onako kako se ja osjećam. Ne možete da zamislite koliko ljudi postavlja sebi pitanja kako sam ja sebi postavljala. Napominjem da ću dole ispod ovog videa staviti link videa o kome govorim za sve vas koji eventualno niste u toku, da možete da pogledate pa da povežete stvari. Rešila sam da pročitam jednu poruku koju sam dobila, naravno to, ona će biti anonimna, neću izgovoriti ime osobe i nadam se da se nećeš ljutiti na mene, budući da nekako sam izdvojila tvoju poruku jer je zaista onako moćna i u njoj je sve što treba da se nađe. A uglavnom su sve poruke zaista bile i moćne i dosta duge, tako da ako bi sad čitala više njih, mnogo, mnogo vremena bi otišlo. Tako da ću za početak pročitati tu jednu poruku koja me paf onako zaista ostavila bez teksta i koja u mnogome dočarava, opisuje ono što izgleda većina nas osjeća. Nadam se da se neće osoba naljutiti, budući da zaista nema nikakvog razloga za ljutnju. Naprotiv, tvoja poruka je zaista veličanstvena i mislim da veći broj ljudi treba da je čuje, a ne samo ja. Draga Žana, posle ogledanog videa o New Age-u imam ogromnu želju da ti pišem i podelim s tobom par misli. Pokušat ću da budem što kraći jer umem da odužim. Odrastao sam u vrlo religioznoj porodici i atmosferi, a nakon srednje škole sam počeo da otvaram vrata svim mogućim čarima, pod navodnicima čarima, New Age-a, pozitivnom razmišljanju, vibracijama, energiji, meditaciji, čakrama, anđelima i ostalim ispiračkim filozofijama. Poslednjih 6 godina sam u tome skroz. Crkva mi je postala sinonim prezira, hrišćanstvo odbojno, osveštani krstić iz jednog manastira koji sam dobio od majke sam malte ne bacio i burno reagovao na sam pomen nošenja krsta, čak i na miris tamjana. Jednostavno se u mojoj glavi to jako kosilo sa mojim poimanjem svega i mislio sam da imam samo jaku mentalnu odbojnost prema tim stvarima, a zapravo sam danas ubeđen da je tu bilo nešto mnogo jače od samo mentalne odbojnosti. Uveren sam da znaš na šta mislim. A nasuprot tome, moja soba je bila prepuna raznih amajlija, kristala, pera, miriševišta, pića, hvatača snova, figura i sveća sa budinim likom, slika Bude. Takođe moja drugarica koja je zajedno sa mnom ušla u sve to počela je da otvara anđelske karte, postala je protok nečega, jako i ceo život gledam u šolju i sve pogađam. Toliko je sve bilo istinito i toliko je bilo raznih sinhroniciteta i potvrda da nije bilo ni malo sumnje u sve to. Da ne pominjem knjige koje smo gutali, Abrahama, Tola, Donalda Walsha i hiljade ostalih, kao i sva moguća videa od Bučevićke i svih mogućih i nemogućih učitelja. A pozadina toga, kada se svetlo ugase na pozornici, godine neprospavanih noći, nemir, užasne paralize sna, košmari, depresija i anksioznost koju nikada nisam imao ranije. U trenucima kada sam najviše radio na sebi, praktikovao meditaciju, afirmacije i ostale tehnike, izazov od 30 dana, meni kreće najveća anksioznost u životu.
Napadi panike, išao sam ulicama i nisam smeo kući da odem, mislio sam da ludim. Zidovi su me pritiskali, moje misli su me opsedili i mislio sam da ću bukvalno umreti, da sam na granici, da izgubim razum. I na sve to učitelji ti kažu ne brinite, to je čišćenje i skidanje blokada, samo nastavite, a ti se rastavljaš sa životom. Da se vratim na glavnu temu, pre godinu dana mi ta ista drugarica javlja za Dorin i celu njenu ispovest i preobražaj u hrišćanstvo, a zatim naše zajedničke konstatacije, ko zna šta se s njom desilo, žena je odlepila jednostavno. Ko normalan posle raznih prosvetljenja može da se vrati svesno na ono? Godinu dana je prošlo od toga, dešava se sasvim slučajno, jedan dan, uveren sam u to da nije slučajno uopšte, baš u tom trenutku, da kada sam počeo sve dublje da ulazim u ovo, pojavljuje mi se ogromna želja da izučavam tarot karte. Donosim odluku da želim da idem na regresiju i ta ista drugarica je bila na regresiji, imala razne iskustva, a kasnije imala epizode da je htela da izvrši samoubistvo jer nije više shvatala poentu ovog života. Počeo sam da meditiram uz anđele i prizivam anđeli. I baš u tom jednom danu dešava se da mi iskače sasvim slučajno ponovo video u kome Dorin priča o svom izlaženju iz New Age-a, video koji sam ja pre godinu dana pogledao i rekao, gluposti. Ogledao sam video i naravno odbacio sve opet i legao da spavam. Ono što se zanimljivo desilo je upravo taj moment, taj sledeći dan gde sam se probudio ujutru i prosto i jednostavno, kao da su mi neke naočare spale sa očiju, kao neka skrama, shvatio sam, uviđao sam, jednostavno sam znao da je sve ovo jedna ogromna laž, da je sve ovo užasno opasno. Sve kockice su mi se posložile i postalo mi je kristalno jasno. Odjednom, bukvalno odjednom, sam jednostavno znao. Ja sam se upleo u strašno opasne stvari. Već sam odužio, da skratim priču, posle te spoznaje su tek počele da mi se dešavaju neprijatne stvari. Opet je počela anksioznost, u međuvremenu sam naletao na hiljade videa na YouTube-u raznih ljudi, ispovesti o izlasku iz New Age-a, što od Dorina, od Stevena, naravno preko svih ostalih. Kreće da me obuzima strah. Spoznajem šta sam sve radio i koliko sam dopuštao, sada mogu slobodno da kažem, demonima, nečistim silama da se igraju sa mnom. Svi ti košmari, paralize sna, nemiri, sva ta prisustva, kristali, karte i ta mini paranoja je trajala neko vreme. Bio sam potpuno izgubljen, nisam znao šta da mislim. Godinama sam verovao u jedno, kleo se univerzum i ostale šarene laže, a sada osjećam i spoznajem i tekako prisustvo loših sila. Noću nisam smeo da zaspim, po kući mi je sve pucketalo, počele su zaista da mi iskaču razne poruke po Instagramu, Fejsu i gde god da pogledam takve užasne i destruktivne poruke. Natpisi na fasadama tipa gorećeš u paklu, možeš bežati ali nećeš pobeći i tako dalje. Bukvalno horror film. Sad mi je smešno, ali uopšte nije prijatno. Nešto što ne želi da nama ljudima bude lepo. Nešto što nas crpi, obuzima, hrani se našim strahovima, našom dušom. Veliki zvon sam imao u glavi poslednji par meseci, ali je sve počelo lagano da se sklapa i smiruje situacija. Odlučio sam da pobacam bukvalno sve spiritualne stvari, kristale i sve što sam naveo. Zafrljačio sam u kontejner, kristale sam sa zadovoljstvom bacio sa Brankovog u reku i teškog srca i dalje držim i dalje držim sve New Age knjige u jednoj kesi i dalje ne znam šta ću sa njima. Imao sam porive da ih spalim, ali me duša boli. Da li ću ih prodati i vratiti hiljade i hiljade koje sam potrošio ili šta ću raditi, još ne znam. Nisam nikada bio za odlaženje u krajnosti preterivanje, ali jednostavno radim po svom osjećaju. Otišao sam u crkvu, predao sam sve svoje muke i nedoumicu. Hristu tražio sam sveštenika da mi očita kratku molitvu za teranje tih loših sila. Ni sanjao nisam da ću to ikada uraditi. Osjećao sam se oslobođeno, slobodno, bez okova. Ne opterećujem se više, ni za šta, kako, odakle i čemu sve. Ne zanima me budućnost, još manje prošlost. Prepuštam Bogu sve, nek me vodi, neka bude moj jedini čuvar, pastir, vodič, kako god. Bog nas voli,
Bog je samo čekao iz prikrajka da se malo više zaigramo, pa da nas vrati na put. Ja sam zahvalan na tome jer, nažalost, nije se svima pokazao. Mnogi su otišli u totalnu destrukciju. Da dodam samo da je prije par dana, nažalost, jedan poznanik koji je bio duboko u spiritualnosti u kombinaciji sa drogama izvršio samoubistvo. Sad neću da detaljišem o tome, pošto ne želim imena ništa. Uveren sam da bi mnogima ovo zvučalo kao psihotično ponašanje, ali znam da ćeš me razumeti. Ja sam zaista pronašao mir. Moja soba odiše jednom čistom, moram da kažem, energijom. Nema ničeg specijalnog što bi se zakačilo. Ne osjećam ono glupo, pretrpano energetsko polje od raznih gluposti koje sam skladištio u sobi. Sada glavno mesto na mom klaviru zauzima moja divna ikona Hrista koju sam lično ikonopisao i kandilo koju često upalim noću i čija svetlost mi uliva neviđenu mir i toplinu. Ne mogu da se izjašnjavam kao 100% pravoslavac, jer postoje još gomila stvari u koje ne mogu da poverujem tek tako, ali sam u jedno sigurno, ne želim više da verujem nikakvim avetima, anđelima, kristalima, kartama, učiteljima i prorocima, kao što kaže u hrišćanstvu, najobičnije čaranje i gatanje, veštičarenje. Najveći znak koji me je totalno pogurao iz svega ovoga je kada sam malo bolje iščitao neke stvari o klasičnom satanizmu i uvideo da je sam satanizam satkan od vibracija, energije, moći misli, autosugestije, kristala, simbola, zakona privlačenja i kanalisanja raznih entiteta u svemu ostalom što se protivi Bogu. Ne želim da se klanjam nikome, nikakvom budi, iako poštujem svačiji izbor, kog sam toliko voleo, nikakvim idolima, simbolima, niti samom sebi. Mi smo moćni, mi smo bogovi i ono što nam govori da tu nemamo mesta za Boga, a mi smo zapravo tako mali, tako nemoćni pred Tvorcem, ali i pred svim drugim silama da je to neverovatno. Za mene od sada postoji jedna jedina sila iznad ovih niskih, prizemnih, loših sila, iznad toga postoji ona najjača svetlost, jedna jedina sila koja kontroliše sve i zaista treba apsolutno da prepustimo sve i verujemo i ulažemo nade samo u njega. Za sada mi hrišćanstvo najviše pije vodu, jer Hristovo učenje zapravo ima toliko mudrosti. Pišem ti prvenstveno sve ovo jer sam skoro razmišljao o tebi i tvojoj emisiji koju sam najiskrenije prestao da pratim baš iz svih ovih razloga jer ne želim nikakvo zamlaćivanje o spiritualnom više, ali tebe jako volim, cenim i poštujem. I baš mi je bilo krivo kada sam pomislio, šteta kada bi Žana spoznala zapravo koliko ima opasnih i destruktivnih stvari u svemu tome. I sinoć mi slučajno iskoči video koji ja odgledam i zaprepastim se. Ja sam i dalje zbunjen tu i tamo, i dalje nisam siguran šta tačno da mislim o nekim stvarima, ali ovo mi je bio samo još jedan znak u nizu da sam ipak na ispravnom putu. Veliko ti hvala na tome. Iako te ne poznajem, pišem ti ovako najopuštenije, kao veoma dragoj poznanici, jer osjećam bliskost koju verujem da svi tvoji gledaoci osjećaju kada si ti u pitanju. Hvala ti još jednom na divnim emisijama i radujem se budućim temama od sada ovog preokreta nadalje. I oprosti mi na kilometarskoj poruci, jednostavno sam morao da ti ispišem sve ovo, čak i da ne pročitaš ništa od ovoga. Drago mi je da si izašla iz New Age-a, želim ti divan dan. Hvala ti mnogo, ali mnogo i od srca na ovoj poruci. Evo, ja sam zaista izabrala ovu poruku jer, kao što ste videli i čuli, prilično je opširna, ali u njoj momak zaista govori sve što treba da se čuje i što treba da se zna. E sad zamislite kad dobijete gomilu jednu, mislim, zaista je toliko bilo poruka da ja nisam bukvalno, nastojala sam svaku da pročitam, ne možete, a da prosto ne poželite da sve to podelite. Znači, baš sam poželjela da sve ovo podelim sa vama i da jednostavno, ukoliko među vama postoje ljudi koji, evo, osjećaju
ovo što je, o čemu je pisao ovaj momak, ponavljam, izađite iz te priče, nemojte ni na šta da se silite, nema nikakve potrebe. Ja smatram dobro je zapravo što se New Age desio, zato što ipak nekako ljude pokrenuo je ljude da rade na sebi, da čine neke stvari za sebe, da ono tipa hej pa daj, želim ovo za sebe, ja sebe cenim, ja vredim, i ta stvar je okej što su se ljudi pokrenuli. Međutim, nije dobro što su se ljudi nekako, po meni, oteli kontroli, što su se istripovali kroz celu ovu priču da su bogovi, što nema razlike, kako da kažem, ne prave više razliku između dobrog i lošeg, i kao i zapravo ljudi unište ideju. Ideja bude dobra. Ideja komunizma je fantastična ideja kad je vi ovako posmatrate, jeli, kao teoriju. Međutim, ona u praksi prosto ne može da zaživi. Zašto? Zbog ljudi. Tako da je moguće da je ideja New Age-a dobra ideja, ali su ljudi ti koji su je dosta pokvarili, ne računajući sile mraka i demone koji definitivno postoje. Dakle, mnogo, mnogo se priča o otela kontroli. Mnogi od vas, učitelja, koučeva, whatever, nebitno, se istripovalo da ste bogovi, pa sebi dajete za pravo da mene, na primer, secirate, da mi govorite da, ne znam, moj pogled je frustriran, depresivan, ja nisam duboke unutrašnje konflikte rešila sa sobom, ja sam se uplašila pa sam zato zapalila iz ove priče. Brate, lupetate gluposti. Pod brojem jedan, niste psihijatri, jednostavno odeš na neku glupost i dobiješ diplomu da lečiš narod. Ja ću protiv takve stvari da se ekstremno zalažem, verujte mi, i svesna sam da mnogima od vas kvarim biznis, kao što sam eventualno ranije, jeli, pospešivala taj biznis. Sada sam zaista posle ovih nekih, jeli, spoznaja zaključila da ću se ozbiljno zalagati za pravdu i istinu, da tako kažem. Znači, na šta to liči da vi osobu, zato što je, eto, imala petlju da izađe pred ljude, pratioce koje voli koje poštuje, da im kaže, ej ljudi, ja sam izašla iz te priče, znači nemojte mene više da vezujete uz to. Sad vi iz tog razloga mene analizirate i ja sam tu na divanu kod čika Freuda, alo, presmišno. Tako da apelujem na ljude koji cene moje mišljenje, koji me poštuju, da se debelo zapitaju kome će, kako će i da li će davati pare, jer jeste to kao, jao, mi pomažemo, mi smo, ne znam, ono, braća, sestre, ali iskreno rečeno, ponavljam, stvar se dosta otela kontroli, počela je ozbiljna lova da se vrti, i to je isto jedan od momenata koji mi se apsolutno ne dopada. Znači, ono što hoću da naglasim je da su se ljudi istripovali da su bogovi, da nema nikoga koji je nekako, da tako kažem, iznad nas. Ovo sad apsolutno ne znači da sam ja otišla u neku ono, fanatičnu religiju, da ću sada po gajbi da stavim sve ikone i, ne znam, i kandila i ono, Tamjan je moje srednje ime. Znači, ne, ja nisam otišla uopšte u tom fanatičnom smislu, jeli, u tom pravcu, ali evo, reći ću vam da je meni jednostavna molitva rešava ono što ni jedan jebeni New Age bullshit nije rešio. Znači, jedna obična, najjednostavnija molitva meni rešava taj problem. I zato sam rekla u prošlom videu
da sam napravila krug i da se nalazim na početku i da mi nije žao. Ja, iz ove perspektive nije mi žao što sam prošla kroz sve to. Ja stojim iza toga. Mislim, možda sam se negde zeznula, ali nije mi žao i mi je verovatno sve to bilo potrebno da bih danas vama na ovakav način pričala i prezentovala neku, opet ponavljam, svoju ličnu istinu. Ovo nisu ni malo jednostavne stvari, da se razumemo, i meni zaista ne želim da se zamerim nikome, međutim vi onog trenutka kad imate stav i kad kažete jasno i glasno svoje mišljenje, vi ćete se neminovno zameriti nekome, ali ja prosto ne mogu drugačije. Ja ponavljam, verujem da dosta ljudi iz cele te priče misli da čini dobro, da i možda zaista od srca sve to čini, ali dozvolite da ne treba nametati nikome svoju istinu. Ovo je sada moja istina i ja ne mogu, ne želim i neću drugačije. Mislim, prosto potpuno je suludo očekivati od mene da ja pričam nešto drugo. Ima dosta, bilo je takođe i oni koji su, kao vratit ćeš se ti nama, nešto, mislim, iskreno ne verujem da ću se ikada više vraćati u tu priču. I kažem, dosta ljudi je baš pokazalo tu ružnu crtu, mislim konkretno na nju ejdžere, tipa da su bogovi. Sad oni su bogovi, pa oni vas ocenjuju, oni vas procenjuju. Niste bogovi, verujte mi, daleko toga da ste bogovi. Istripovali ste se najstrašnije na svetu. Znači, ja se sećam, na primjer, evo šta mi je umeđu vremenu isto palo na pamet, što sam htjela sa vama da podelim. Ti si, dok si u toj priči, ta priča te onako vrlo lukavo te uvlači da uđeš u nju. I obično počinje zato što si radoznalog duha i obično se, kako da kažem, rasplamsava kada si u nekom žešćem životnom problemu. Ja sam konkretno baš krenula žestoko da se bavim svim tim pričama kad sam imala jedan veliki privatni problem i tako u meditaciji mi se pojavila jedna plava tačka i od te plave tačke je krenuo jedan light show. Znači, to je prosto, to je jedna, da tako kažem, jedna matrica po kojoj se cela ta priča razvija. Mnogo sam razmišljala o tome. I vi dok ste u tome, na primjer, ja se sećam, ono, idem ulicom i kao, jao Bože, jao, vidi, jadni, neosvešćeni ljudi, kao, kad bi znali. A sada, verujte mi, pomišljam, ono, tipa, ono, blago njima, mislim, i ne treba da znaju. Znači, jednostavno, vi ste tu nekoj, kao, vi ste sad neki Arijevci, pa kao, za Boga, ovi neosvešćeni, jao. Treća stvar, za viđanje, na primjer. Fenomenalno, ono, izvinjenje za sve je ako nam se otvori. Ako nam se otvori, idemo da pijemo kafu. Ako nam se otvori, ajde blame ako nam se otvori. Šta to znači ako nam se otvori, brate, mislim, kakve su to gluposti? I onda ti povremeno tako postaješ i lenj i to, kao, ne otvara ti se i ne viđaš ljude i prestaneš da kontaktiraš. Ja sam shvatila, ono, da sam prestala da kontaktiram s nekim ljudima koji su mi stvarno, ono, baš i bili dragi, i moja jedna od najboljih prijateljica mi je rekla da, veruj mi, da sam osjetila kod tebe, evo sad moje omražene reči energije, verujte mi, ja kako sve ovo dešava, mrzim reč energije, to mi, ono, totalno, znači, out, ta reč, preziram je, ali eto, nekad moram da iskoristim. Kaže, jednostavno se osjetila ta neka teška energija kod tebe. Znači, ja sam sa tim
najbližim ljudima koje bukvalno znam ceo život, za koje znam da me nikad neće prodati, jer manje više ovi koji upoznate usput, oni vas uglavnom prodaju i to nisu nikakva prijateljstva, ali ovi ljudi koje znate ceo život, to su vaši pravi prijatelji, to su iskrene emocije, to je prava stvar. Mene je prosto, ja sam došla u situaciju da eto kao ne znam, ne otvara nam se, pa mi ona sad ide na nerve što ona nije toliko u tome, i ono, dođeš u nekom trenutku u situaciju da ne znam, da ja, sva sreća nije bio slučaj, nismo prestali da se družimo, ali boga mi je bilo i tako trenutaka kao bože, mislim, znaš, ti si kao haj, ti si ono, na visokoj vibraciji, ne možeš ti te koji te ono spuštaju, vuku u blato, u dno. Mislim, fuck you. Ali to ja govorim sada. Bilo mi je potrebno da prođem kroz celu priču da bih sada na ovakav način govorila. I hvala Bogu, rekla sam, mrzim lažnu skromnost, sebe smatram inteligentnom, nekad vučem glupe poteze, ali ono, mislim, sebe smatram inteligentnom. Došla sam, znači, do zaključka koji me je, evo, doveo me na ovaj put sada. Ako ćemo sada malo priči da dodamo onako horror momente, zamislite sada u ofu neku scary muziku, i tako dalje, jeli, ako ćemo malo da podignemo priču na malo jeziviji moment, da ne govorimo upravo o ovim stvarima o kojima je dečko govorio, a to je anksioznost, to su strahovi, noćni strahovi konkretno. Meni se recimo desilo da posle jednog nekog eksperimentisanja ja sam zaista osetila u sobi prisustvo, mračno prisustvo, da ne govorim, znači, onog čije se ime ne izgovara. Zaista sam osetila to i provela sam noć bukvalno onako, znate kad se pokrijete pa ovako vilica vam radi, tu su bile maltene i neke zmijurine, neki užasi su bili u sobi, i zaista je bilo grozno. Onda što reče ovaj dečko, reći će vam, vi se čistite, kao, ti se stalno nešto čistiš, brate, ti čistiš peru iz doba, iz kamenog doba, čistiš žiku iz srednjeg veka, i ceo tvoj život, koncept tvog života je čišćenje, da bi u sledećem bio, ne znam, ono, diva, ili ne znam, da bi, mislim, non stop čistiš, znači uzmi, brate, džoger, idi očisti, operi sudove, pa tako čisti, danas sad sam više onako u fazonu zezanja, onaj prošli video je probio led, super ste reagovali, tako da ono, sad mogu i da se zezam, ali stvarno više sa tim čišćenjem, znači ti prolaziš, brate, kroz horor, ono, opada ti kosa sa glave, sve više i više se otvaraš, ulaziš u neke svetove koje, sve to postoji, da se razumemo, to sve postoji, samo zavisi kako ćeš da posmatraš na stvari, da li ćeš da se okreneš svetlosti, Bogu, zaista Bogu, da tako kažem, ili ćeš da dopustiš tim demonskim silama da te zgrabe pod svoje. Ne znači, evo sad opet ponavljam, imam osjećaj da stalno moram nešto da ne znam, preciziram, da ovo, da ono, je ne kažem da ste vi ljudi koji ste u tome demoni, bla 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 bla, nemojte to da mislite, ali jednostavno ste podložni tim raznim entitetima za koje vi ne znate šta su, ne znate odakle dolaze, ne znate šta vam žele. Ja to neću više u svom životu. Što mu ona doteram u majčinu, bre, ne interesuje me to. Ušte me ne interesuje da se bavim stvarima koje će me otvoriti za
takvu vrstu iskustva, ako mi razumete. Dosta je toga bilo. Dosta je toga bilo. Ja to više neću. I to uopšte, kad krenu da mi seru to dubokim frustracijama, znate, uvek će naći nešto. Kako je bre duboke frustracije? Ja sam stvarno neko ko ono, naravno nisam savršena, niko nije savršen, ali rešavam svoju problematiku, ceo život stvarno ono, se bavim tom svojom mentalnom higijenom, da tako nazovem, tako da nisu, brate, u pitanju nikakvi ni strahovi tog tipa, kao ona se uplašila, usrala se pa je zapalila. Ne, nego neću da imam posla sa takvim stvarima, ne želim. Moram da vam kažem da evo sad je prošlo i više vremena od onog prvog videa, da jednostavno mnogo se bolje osjećam. Ja se bolje osjećam, moj život je fokusiran apsolutno na realnost. Ne kažem da nema momenata u kojima, znate, vi kad ste u jednoj priči, vi imate svoje navike, vi imate moment za meditaciju, imate te momente istraživanja, idete na te neke radionice, nešto. Sad ne kažem da nekad onako prosto, ili tu su sad ono kao brojevi, pa ne znam, 11-11, pa sinhroniciteti, pa bla bla bla, ne kažem da toga nema. Drugo, lukavi ti ono, potrudi se da ti, jeli, zagorča život, pogotovo ako blebećeš protiv njega. Tako da ne kažem da je sve ptičice, da su sve ptičice i cveće i da je lako, nije, zato što to, zaista sad mogu slobodno da kažem, postaje oblik zavisnosti. Ti si u stvari, nuditi se kao opcija spokoja i mira, i ti si u toj priči da bi imao spokoj i mir, a ti si zapravo sve vreme u neverovatnom nemiru. Ti si sve vreme u nemiru i u nespokoju, a ne u miru. Eto, to je moje iskustvo i drago mi je bilo stvarno, evo, da ga podelim sa vama. Sigurno da ima još dosta toga što bih imala da kažem ovima koji pričaju, na primer, jao, pa ne znam, ne možeš tako, pa taj New Age je potekao od hipika, jeste potekao iz 70. godina 20. veka, međutim, sada su u pitanju neke druge stvari, znate, sada su u pitanju neoglobalisti koji vrlo koriste celu tu priču, i ja sve više i više stvarno verujem u teorije zavere, i nastojim da svoj mentalni sklop, da jednostavno sebe sačuvam od takvih stvari, da iz velikog i ogromnog poštovanja i pijeteta prema vama koji me volite i pratite, da vam zaista serviram neke, ponudim neke čiste i prave stvari. I ne valja najavljivati, ali evo, baš pre neki dan sam kontaktirala sa jednim vrlo interesantnim čovekom sa kojim ću, nadam se, uraditi intervju u kome ćemo se upravo baviti mračnim silama i obrađivat ćemo i tu tematiku, jer treba pričati o tome. Inspiracije naravno neće biti fokusirane, nemojte sada da mislite, pošto evo pravim drugi video o ovoj priči, da će sada sve biti posvećeno tome, apsolutno neće. Kao što ni prethodne inspiracije nisu, da tako kažem, jeli, bilo je tu razni gosti, nisu bili samo ljudi koji se bave spiritualnošću, zato mi nije baš najjasnije kad ljudi kažu, eto, ja sam prestao da te pratim, jer, jel, brate, ti si uvek imao, ne znam, mislim, Zoki Šumadinac ti sigurno neće pričati o New Age-u, na primer, evo, dajem jedan primer, a Zoki je, kao što znate, ko me prati, bio moj gost, jer ja volim eklektiku, volim kemp, volim te kombinacije, volim različitosti, ovde sam se igrala pa zaigrala i evo, od srca vam prenosim sopstveno iskustvo da svi vi koji ste se igrali pa zaigrali, da vam barem nešto, evo, od ove moje priče
posluži, to će biti stvarno ogromno, ono, ogromno zadovoljstvo da vam pomogne da raščistite u glavi neke stvari. Ljudima iz New Age-a svako dobro, nastavite da se čistite, da radite šta god želite, ne shvatite ovo lično, niko vas ne mrzi, ja vas ne mrzim, ja samo govorim priču onako kako je ja vidim, i ono što sam rekla, ponavljam, ne smatrate sebe bogovima, jer niste bogovi. To što si coach ili što si, ne znam, baviš se ovim ili onim, ne znači da treba da se postavljaš tako superiorno iznad ljudi i da izigravaš psihijatre. Koliko znam, za psihijatriju je potrebno završiti medicinu, a vi to, koliko znam, niste završili. Tako da manite se tog ćoravog posla, nego, ne znam, mislim, u svakom slučaju, svako dobro vama ja želim, kao što se nadam da i vi meni želite. Eto, mislim da bi to otprilike bilo to. Što se inspiracija tiče, bit će mala pauza, budući da je leto. Ja uskoro idem na jedan lepi odmor, malo da iskuliram od svega, ali posle toga nastavljamo i dalje se družimo i mislim da, kao što sam rekla nekom, u stvari vrlo često to kažem, ono što je lepo u celoj ovoj priči je što zajedno rastemo i zajedno nekako razmenjujemo sva ta naša iskustva i to je prelepo. Moram ovu priliku da iskoristim, da se zahvalim Maji Tasić, koja mi je iz Švedske poslala tako fantastične poklone i tako mi je dirnula i, ne znam, Majo, mnogo ti hvala. Eto, imala je želju da mi se na neki način zahvali, jer kaže da kroz moje emisije i kroz moje videa da je dosta naučila i da uživa uz inspiracije. Tako da, Majo, veliku ti hvala, zaista. Eto, mnogo vas sve pozdravljam, volim, nadam se da sam, možda sam bila malo, možda nisam sve najjasnije rekla, to je zato što je užasno toplo, ovo malo čudovište je na meni, veliko je tu, spava, klimu ne smemo da palimo, jer ovaj, ne može, ton se dobro ne čuje, tako da, verujte, užasno mi je toplo, a verovatno i zbog teme temperatura raste. Evo, ja uvek imam nešto da kažem, to je neverovatno. Prošli put sam isto pominjala kult ličnosti i moram da završim, eto, sa kultom ličnosti. Prezirem kult ličnosti, iskapirala sam sebi, sam rekla, čoče, kako si mogla da se diviš pri jednom ošu koji je imao, ne znam koliko, preko 90 limuzina i koji je pravio takva sranja. Zapravo, uzmite, izguglujte, njegova ta pomoćnica, navodno je ona trovala salmonelom, a na kraju kažu čak i da je on kao tipa, kako si mogla da se diviš čoveku koji je imao potrebu da ima 92 limuzine? Hello? Mislim, tu nešto, kako da vam kažem, nije kako treba. A mi uzimamo i citiramo i, ne znam, ono, tagujemo i hvalimo na sva zvona takve likove. Mislim, stvarno blesavo je. Mislim, ja sam se stvarno probudila. Želim to i vama. Ljubim vas mnogo, volim, gledajte inspiracije, ostanite mi verni, zapratite me na Fejsu, na Instagramu, naravno i na YouTubeu. Subscribe. Bye.